Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Najava za novu epizodu serije Manit je tu i ne može biti šokantnija. Naime, Iqbal je pala niz stepenice, kažu ljudi karma postoji, kako radite, tako će vam se i vratiti. Zuhal najverovatnije gurnula Iqbal, pala je i Iqbal je mrtva. Jaman je saznao sve ono što Iqbal uradila jer je Zije rekao u jednom momentu pala isto kao Kevser kada je gurnula Kevser niz stepenice i tu je saznao istinu o Iqbal i on je Seher i onda je on rekao Seher da ime Iqbal više neće postojati, da će totalno zaboraviti da je ikada i bila. Cenger najverovatnije zove Zuhal, ona se prepala da nije saznao šta se zapravo dogodilo, bilo kako bilo izgleda da će nova sezona serije biti bez Iqbal i da ona napušta seriju na zadovoljstvo mnogih ljudi koji je nisu voljeli zbog toga što je činila raznorazna zlodela u ovoj seriji.